Köttesöta. Tässä on natkeli. Tän tuossa tai tekka. Toi tuo auto pitää. Tänne tasemi. Tai tuo paka. Tai kanne. Paikamme. A mislim da je lako. To može biti... Kad je lako, vi recite. Kolega. Tarik. Kolega. Tarik. Tarik Šefović. Pa i on zove Tarik. Ko? Tarik Šefović. Njega ne znam, ali me zanima šta je abeceda. Abeceda je nešto gdje možeš pisati. Kako se to piše? To se piše slovima, ovim. I, znači, to moraš naučiti. To je kad slovka šabac. Da li? Ne znam abacrč. Više. Abac č? I to je to što znam. A znaš na engleskom? Znam brojati na engleskom. Hajde, čujem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Koja ima zebra, koja ima zebra. Zebra. Lako. Ima bijelu boju, crnu. Koju još? Pa nijednu drugu nema. To je zebra. Gdje ona živi? Pa ona živi u toplim krajevima. Naprimjer, pored škole? Da, može imati i ljubimca. Da li ispred vrtića ima zebra? Nema, ali prolazi psi. Prolaze psi. Ima pored vrtića zebra, Tarik. A kako? Fino, zebra. Kako kad prelažiš ulicu? Da. Imamo odgovor. To je ko most. Da prelazi. A on mogu prelaziti samo preko struje koje mrš. Mrvicu jaka, ali kroz jaku struju, prejaku, ne mogu. Samo zebre ne mogu i psi. Baba Roga, to je kad nekoga strašiš, nekoga malog. I moj brat mene straši. Pa se čim te straši? On mene prepada. Ja njemu rećem svojoj mami. A znaš kako se moj brat zove? Ne znam, sad ćeš mi ti reći kako. Amar. Amar i Tajra. On je veći od mene, a ne znam koliko ima godina. On je proroke, kad je mrak, onda tuču proroke. Što one mogu da učine? Kad je bilo mrak, došla je roka. Baba Roga, kad spavaš, pa ti ona uđe u kuću. Uf, pa kako uđe ako je zaključan? Pa kad ne zaključaš, onda može, kad zaključaš, ne može. Neka buba. Buba Čičak? Da. Šta ona radi, Hana? Zakači se. Moguće se zakači lopuža jedna. Za kosu. Pa kako se onda to raščešlja? Nikako. Kako nikako, Hana? Maka za ma. Pa jesi li ti onda nekad bila ošišana zbog buba Čička? Ne. Buba to što bako bzzz. Kako? I brz i ujeda. Ma hajde, molim te, kako ujeda? Zube ima? Ne, nego ima bodlju. Bodlju?
Ma gdje joj je ta budla? Iza. Pa da li te nekad ujela buba, ne daj Bože? Mene kad sam bila na moru. Tebi je vino. Tebi je tešeta. To su notke. To je duzova. To je tetka. To je toa.